Molitva je velika podrška u našoj nemoći. Gospod naš je ukazao na molitvu kao na potporu u našoj nemoći govoreći: probudite se, bdite i molite se, da ne padnete u iskušenje. Molite se i ne budite lenjivi, već u svako vreme budite istrajni. Ištite i daće vam se, tražite i naći ćete, kucajte i otvorit će vam se. Jer svaki koji ište, prima, i koji traži, nalazi, i koji kuca, otvorit će mu se. On je ovu svoju reč naročito potvrdio i podstakao nas na veću usrdnost pričom o čoveku koji je u ponoć došao k svome prijatelju i zatražio mu hleba. Gospod veli: zaista vam kažem, ako i ne ustane da mu dade zato što mu je prijatelj, ali zbog njegove upornosti ustaće i daće koliko mu treba. I vi se molite i nemojte biti lenjivi. O, kakvo nam je Gospod dao neizrecivo podsticanje na smelost. Prepodobni Isak Sirijski.